za većinu savremenih ljudi, a među njima i onih formalno nazvanih pravoslavnima. Pravoslavlje nije ništa više do jedna u nizu veroispovijesti koje postoje u svijetu, jednako i ravnopravno sa drugima. Ta predstava primitivna i duboko pogrešna, rasprostranjena je od strane zlonamjernih neprijatelja vere u Boga, koji žele da ljudima postepeno i neprimetno oduzmu svaku veru u postojanje duhovnog svijeta, veru u budući večni život koji ih očekuje, da liše sve ljude istinskog duhovnog življenja i da ih pretvore u obične životinje vezane samo za zemni život i ono što je prolazno. Da bismo razumjeli šta je pravoslavlje, treba da temeljno upoznamo istoriju crkve i da ne samo umom, već i vjerujućim srcem uđemo u tok njenih zbivanja. Svršivši svoje veliko delo iskupljenja čovečanstva, Gospod Isus Hristos je na zemlji osnovao crkvu svoju, u koju je, po rečima svetih otaca, kao u neku skrivnicu položio sve što je potrebno za spasenje. Otada se svako ko organski pripada crkvi, ko iskreno ispoveda njeno učenje i nastoji da živi saglasno njenim pravilima, spasava, to jest izmiče vlasti neprijatelja ljudskog roda đavola i upodobljava se Hristu Spasitelju. Po divnoj i slikovitoj reči svetih otaca, crkva Hristova je slika Noevog kovčega, koji sve koji se u njoj nalaze spasava od potapanja u valovima životnog mora. Razume se da je ta ustanova krajnje mrska neprijatelju našega spasenja i da se on svim silama diže na nju u nastojanju da je uništi. Cjelokupna istorija čovečanstva za posljednjih 20 vekova nije ništa drugo nego neprekidni lanac gonjenja istinite crkve Hristove, samo u različitim vidovima. Na samom početku neprijatelj je otvoreno ustao na crkvu, želeći da kroz ljutu i krvavu borbu, koristeći kao oružje Judeje, a potom i neznabošce, fizički istrebi sve hrišćane. Kada mu se to nije dalo i kada je u 4. veku, u vrijeme cara Konstantina Velikog, vera Hristova proslavila pobjedu nad svojim goniteljima, neprijatelj je na nju digao još opasnije gonjenje, unutrašnje gonjenje od strane raznih laži učitelja, koji su nastojali da razvrate čisto božansko učenje hrišćanske vere primjesama raznih ljudskih izmišljotina. Tako su se pojavile jeresi. Među hrišćanima su počeli da se javljaju nesuglasice, podele i raskoli, čega nije smjelo biti u jedinstvenoj crkvi koju je osnovao Hristo Spasitelj, budući da on nije osnovao mnoštvo raznih crkava i ispovesti, nego samo jednu crkvu, jer se u svojoj prvosvešteničkoj molitvi sam molio Bogu Ocu za očuvanje toga jedinstva, da svi jedno budu, kao ti, Oče, što si u meni i ja u tebi, da i oni u nama jedno budu. Evanđelje po Jovanu. Iz ovih nekoliko reči jasno je da je glavni predznak istinske crkve Hristove unutrašnje jedinstvo i da ona može biti samo jedna. Apostol Павел говорит: одна церковь, одна вера, один Господь, одно крещение, один Бог и Отец всех. И везде, где говорится о церкви в Новом Завете, говорится о церкви в единственном числе. Evo zašto su se, kada su počela da se pojavljuju jeresi ili laže učenja, koja su narušavala to crkveno jedinstvo, sveti oci sastajali na saborima, kako pomjesnim, tako i vaseljenskim, da bi razobličavali te jeresi i osuđivali eretičko učenje koje je narušavalo jedinstvo crkve, obznanjujući neizmjenjeno učenje Hristove vere, učenje pravo, učenje pravoslavno. Na prvom vaseljenskom saboru je osuđena Arijeva jeres, a hrišćani koji su ispovedali istinsko učenje vere počeli su
da se nazivaju pravoslavnim, da bi se razlikovali od jeretika. Dakle, pravoslavlje nije ništa drugo do u savršenoj čistoti i neiskvarenosti sačuvano učenje Hristovo o veri i blagočešću, koje su u Svetom pismu izložili sveti apostoli, a koje su podrobno protumačili njihovi prijevnici, sveti oci u svetom predanju. Sveto pismo i sveto predanje, bez ikakvih iskrivljivanja, promjena i dodavanja, sveto i neizmjenjeno čuva se u našoj crkvi, koja se stoga i naziva crkvom pravoslavnom. Od nje se u 11. veku odelila zapadna rimska episkopija, koja je uvela čitav niz novina i nastavila da ih uvodi dalje, udaljujući se time sve više od istinskog pravoslavlja. Težnja rimskog prvosveštenika na prvenstvo u crkvi Hristovoj ima svoju drevnu istoriju. Nijedan crkveni sabor u istoriji nije prolazio bez rimskog pitanja. Među samim rimskim episkopima bili su i sveti oci pravoslavlja, koji su obličavali takve pogubne težnje, kao što je bio papa Grigorije Veliki, koji je učio da težnja ka vlasti nad čitavom crkvom jednog od njenih predstavnika može da uništi same temelje crkve. Ne nailazeći na dostojan otpor, gordost rimskih episkopa je rasla i širila se, dok na kraju nije dostigla svoje strašno sladostrašće, uverenje u svoju nepogrešivost. Pape su se kosnule na svetost svetosti, izmeniti simbol vere crkvenog učenja i narušiti kanonske osnove crkvenog života. U 54. godu okončetelno prošel praktički raskol na vastočnu i zapadnu crkvu, i тогда то ведь в общем-то они стали именоваться католиками, а мы стали именовать православными. Мы, в общем-то, и всегда именовались православными. И мало кто сейчас знает церковную историю, но православный мир был тогда весь, начиная от Англии и Ирландии и заканчивая Месопотамией. Это все был православный мир. Наиме, уведены су нови догмати на почетку о исхођењу Духа Светога од Отца и Сина, затим о непорочном зачећу Пресвете Богородице, о Папи као наместнику Господа Исуса Христа на земљи, o njegovoj nepogrešivosti po pitanju vere, o čistilištu, o zaslugama svetih i indulenciji, o praroditeljskom grehu. Jednom rječju, novi pogled na oblast dogmatskih i kanonskih učenja crkvenih zakona doveo je do krivotvorenja samog učenja Hristovog o prirodi crkve. Sve je to dovelo do otpadanja katolicizma od punoće božanske blagodati i sabornog jedinstva sa vaseljenskom pravoslavnom crkvom. Stremljenje vlasti nad svetom i aktivno učestvovanje u političkim igrama dovelo je do otpadanja od katolicizma u 16. veku protestanata, od koji su kasnije nastale mnogobrojne jeresi i sekte, koje su otišle toliko daleko od pravoslavlja da su počeli da odbacuju čak i osnove istine hrišćanske vere, kao što je dogmat o Svetoj Trojici. Mnoge od tih sekti pojavile su se sasvim nedavno, tek u 19. i 20. veku. Tako se rimska crkva pokazala rodonačelnikom mnogobrojnih pogubnih zabluda. A ljubljeni apostol Hristov, apostol Jovan, ovako uči: ako neko dolazi vama i ovo učenje ne donosi, ne primajte ga u kuću i ne pozdravljajte ga. Veliki apostol neznabožaca, apostol Pavle, koji se u svom propovedanju evanđelja celom svetu najviše potrudio, kaže: čovjeka jeretika po prvom i drugom savjetovanju kloni se. Učenje o crkvi kao blagodatnom telu Hristovom zamenjeno je u rimokatolika učenjem o papi kao jedinom monarhu u kome je koncentrisana sva crkva. Papa zamenjuje sve telo crkve i kriterijom istine po njihovom učenju nije Duh Sveti koji živi u crkvi, već glas rimskog pape.
Na ličnost pape se prenosi to što pripada crkvi. Tako se u knjizi episkopa Buge, crkva, papa izjednačava sa tajnom evharistije. U tajnstvu evharistije, govori episkop Buga, imamo samo polovinu Hrista. Ali gdje iskati onda drugu polovinu? Ona je u Vatikanu, ona je u papi. I tako sve ishodi od pape, on čini crkvu i preko nje on prosvećuje i osvećuje duše ljudske. Nema sumnje da episkop Buga u svojoj knjizi iznao oficijalni stav Rimske crkve o papi. Quale vescovo di Roma il Papa svolge un servizio unico e indispensabile alla Chiesa universale. È il perpetuo e visibile principio e fondamento dell'unità dei vescovi e tutti i fedeli. A partire poi dal duplice evento del martirio di Pietro e di Paolo, tutte le chiese incominciarono a guardare a quella di Roma come al punto di riferimento centrale per l'unità dottrinale e pastorale. 1870. godine Latinska crkva je priznala nepogrešivost rimskog prvosveštenika za dogmat. I evo toga teksta. Papa rimski je božanski čovjek, čovečanski bog, i zato niko ne može da sudi o njemu. Papa ima božansku vlast i njegova vlast je neograničena. Njemu je na zemlji moguće što i Bogu na nebesima. Što je papa uradio, isto kao da je i Bog uradio. Zapovedi njegove treba ispunjavati kao zapovedi Božije. I samo je Bog sličan papi. Vlasti i volji pape sve je odano i niko se njemu ne može protiviti. Ako bi papa poveo sa sobom u ad milione ljudi, to niko od njih nema pravo da ga pita: Oče sveti, zašto ti to radiš? Papa je nepogrešiv kao Bog i može da radi sve što i Bog. Volja Boga je i volja papina, koji je i namjesnik Božji na zemlji i ima vrhovnu vlast svuda. On je opasan sa dva mača, kao duhovni i mirovni vladar sveta, nad patrijarcima i episkopima, nad imperatorima i kraljevima. Svi ljudi na svijetu su njegovi podanici. On može prigovarati apostolima i zapovestima apostolskim. On ima vlast da ispravlja sve što hoće u svetom pismu Novog Zaveta. Može da mijenja i same svete tajne ustanovljene Isusom Hristom. On ima takvu vlast na nebesima da umrle ljude može proglasiti svetim po svojoj volji, čak i protiv svih ubeđenja kardinala i episkopa, ukoliko su oni protivni. Papa ima vlast nad čistilištem i adom. On je vladika Vaseljene, neograničen u svojoj vlasti, on radi sve po svojoj volji. Samo papi pripada vlast da imenuje vladare, da uzima vlast jednima i daje drugima. Papa ima vlast da oduzme i predaje vlast imperija, kraljevstva, knježevstva i svaku imovinu. Vlast svoju papa prima direktno od Boga, a imperatori i kraljevi od pape. Vlast se njegova prostire na nebo, zemlju i pakao. On je oličenje Hrista i u njegovom telu živi Duh Sveti. Papa ne može biti u zabludi. On je svemoguć. U njega je sva punoća vlasti. On je viši od apostola Pavla i po svom prizvanju je ravan apostolu Petru. I on može zbog toga da zameri apostolu Pavlu i da menja njegove poslanice. Kritikovati papu je isto što i grešiti protiv Duha Svetoga i ne prašta se ni u ovom ni u budućem veku. Tridelna kruna pape označava trojičnost njegove vlasti nad anđelima na nebesima, nad ljudima na zemlji i nad besovima u paklu. Bog je dao svoje zakone u vlast papi, a papa je viši od svih zakona. Ako papa da presudu protiv suda Božijeg,
то суд Божий мора бити исправлен и изменен. Папа е светост света и одраз истине. Папа е све над свим и може све. Здрав разум частнога човека не може да се помири са оваквим кошмарним догматом, који приписује смртном човеку својства која припадају само једином Богу. А для спасения души по Златоусту необходима правая вера и добрые дела. А без правой веры спасение невозможно. Мы все за единство. Весь вопрос в том, каким образом. Если через отказ от каких-то явных заблуждений, покаяния в них, изменения. А если просто, так сказать, общие разговоры, а по сути ничего не меняется, и в итоге, так сказать, в один прекрасный день мы оказываемся в лоне католической церкви. Да, со всеми своими обрядами, традициями, вот, но мы теряем главное, мы теряем экклезиологический статус единой церкви истинной. Nažalost, mi živimo u jednom takvom vremenu koje je davno potvrdio veliki pisac Dostojevski koji je rekao tamo gdje nema Boga sve je dozvoljeno. Velika tragedija po vaseljensko pravoslavlje dogodila se 20. godina prošlog veka kada je Konstantinopolj po drugi put doživeo svoj pad. Ovaj put nije reč o padu pod Osmanlije, već o padu pod masonsku okupaciju. Da bismo znali tačno o čemu se radi, valja izneti manifest ekumenizma koji je sadržan u okružnoj poslanici izrađenoj 1920. godine od strane profesora bogoslovske škole na ostrvu Halki. Već u samom početku poslanice sadržan je eretički stav da ne postoji jedna crkva, već da postoje više crkava. I da bi ta ljubav među crkvama zaživjela, doneto je niz mjera u tom pravcu, od kojih je svakako najteže posljedice ostavila odluka o prihvatanju novog kalendara, kalendara pape Gligorija. Ova poslanica je udarila temelj jeresi ekumenizma, a to je postalo moguće pojavom Melentija Metaksakisa. Reč je o carigradskom patrijarhu masonu. Prema masonskom listu, Pitagoras Gnomon, on je stupio u masonsku ložu Harmonija u Konstantinopolju 15. marta 1910. godine, da bi kasnije dostigao najviši 33. stepen. Carigradskim patrijarhom je postao januara 1922. godine. Time je masonerija uspostavila vlast nad prvom patrijaršijom u pravoslavlju, što je pružilo mogućnost da do dana današnjeg vrši veliki uticaj na pomesne pravoslavne crkve u cilju prihvatanja jeretičkog kursa. Posljedice delovanja masonerije bile su razarajuće. Munjevitom brzinom Grčka pravoslavna crkva je 1924. godine uvela novi kalendar, što je izazvalo veliki raskol i stvaranje dve crkve, novokalendarske i starokalendarske. Godine 1928. Melentije je uz pomoć masonerije došao i na tron Aleksandrijske patrijaršije i uveo papski kalendar. Istih godina, papski kalendar je uveden i u Rumunskoj pravoslavnoj crkvi, na čijem je čelu tada bio mitropolit Miron Kristea, bivši unijata i posvećeni mason. Pokušao je patrijarh Melentije da zasjedne i na tron Jerusalimskog patrijarha, ali mu to nije uspjelo, posle čega je sišao sa uma i škrgućući zubima kršeći ruke, umro je žalosno stenjući. Podijelio sam crkvu, uništio sam pravoslavlje. Na kanonskom pogrebu njegova masonska braća polažu njegovu masonsku kecelju preko njegove episkopske odežde. Početkom 20. veka u krilu protestantske crkve javio se pokret u cilju objedinjavanja svih hrišćana, sve ekumene. Temelji ekumenizma su položeni 1910. godine nekim Johnom Mottom, posvećenim masonom 30. stepena.
mistički status 30. stepena označava se dvoglavim orlom. Это у меня ритуал 30. градуса, ритуал, по которому проводится собрание. Ovo je ritual 30. stepena, ritual po kome se sprovodi posvećenje masona u 30. stepen. Zapazimo da je John Mott, osnivač ekumenizma, davao zakletvu baš na ovakvom dokumentu, na masonskom ustavu. Masoni traže da svaki mason izabere sebi religiju koju će ispovedati i da aktivno radi na ostvarivanju ideje svetskog masonskog poretka. John Mott был масон высоких посвящений, и что масонство преследовало свои собственные цели, когда способствовало возникновению экуменического движения. 1948. godine Atinagora, bivši đakon Melentija IV., postaje konstantinopolski patrijarh. Iste godine dolazi do organizovanja ekumenističkog pokreta i stvaranja Svetskog saveza crkava. Нам только просто нужно объявить об этом. Совершенно не имеет никакого значения все те различия, в том числе и догматического порядка, уж не говоря о прочих, которые мы видим и существуют между нашими церквами. Мы едины по существу. Поэтому нам нужно просто объявить об этом и приступить к единой чаше. И больше ничего. То есть там уже вопрос об истине вообще не стоит. Наконец, католическая концепция экуменизма отличается тем, что Ватикан говорит, единство возможно только у ног римского папы. А мне это подсетя на оно, когда Спаситель был в пустыне, 40 дней га пости и долази гладно, да га куша сам. Измеѓу тих понуда, каже, видиш слово царство. Sve ću ti dati, samo mi se pokloni. A šta Spasitelj kaže? Idi od mene svokono, jer piše, Gospodu Bogu služi i njemu jedino. Dakle, vlast. Vlast, para, gordost, ne moriš. A 4 godine kasnije, carigradski patrijarh Atinagora poziva sve pomesne pravoslavne crkve da se pridruže Svetskom savezu crkava. Kao osnova navodi se sasvim banalni razlozi, potreba približavanja naroda i nacija u cilju suočavanja sa velikim problemima sadašnjice. Ava Justin Popović naziva Svetski savez crkava jeretičkim, humanističkim i čovekopokloničkim saborom koji se sastoji iz 263 jeresi, a svaka od njih je duhovna smrt. U međuvremenu, od 1963. do 1965. godine odigrava se drugi Vatikanski sabor. Ovaj sabor je dobio naziv modernistički i ekumenistički. On je objavio osnovu jedne vaseljenske univerzalne crkve u koju ulaze ne samo hrišćanske crkve, već i svi verujući u raznim nehrišćanskim religijama. Na drugom Vatikanskom koncilu prihvaćeno je učenje o jednoj vaseljenskoj univerzalnoj crkvi u kojoj će ući ne samo sve hrišćanske, nego i sve druge religije, Jevreji, Budisti, Muslimani. Spasti se može svaki čovjek koji vjeruje u Boga, bez obzira kojoj religiji pripada. Posle drugog Vatikanskog koncila, praktično Vatikan se stavio na čelo ekumenističkog pokreta u svijetu. Godine 1964. Patrijarh Atinagora se u Jerusalimu sastaje sa papom i naredne godine Carigrad skida anatemu protiv papske jeresi iz 1054. godine, iako rimska crkva ostaje nepokorna u svojim novotarijama. U 65. godu je istitelna mogla snijeta jednovremena anafima, naložena je u 11. veke, zaimno snijali papa Pavel VI i patrijarh Afinagor, Konstantinopolski.
Если почитать журнал Московской Патриархии того времени, там говорится о том, что мы воспринимаем этот акт как позицию одной поместной церкви, Константинополя. Но метаморфоза заключается в том, что сейчас уже никто не говорит об этом, что это позиция одной церкви. Сейчас как бы это воспринимается уже априори как позиция всей православной церкви. Никто это не оспаривает. Tako je počela nova epoha, kako je ekumenisti nazivaju, a u stvari epoha koju je možda najbolje izrazio Ivan Karamazov. Bog je mrtav, zato čovjek postaje Bog i sve je moguće. Koliko je to suprotno svetotačkom predanju, najbolje govore reči svetog Atanasija Velikog. Znajte da mi služimo ne vremenu, već Bogu. Zagovornici nove epohe govore da je prošlo vrijeme hrišćanstva koje je bilo u znaku ribe, a nastupila era vodolije, era nove moralnosti, novog poimanja religije, bratstva svih naroda, tolerancije i kompromisa. Sve ove ideje sastavni su deo novog svjetskog poretka koji ima za cilj da izvrši prepravku Božijeg poretka i da stvori ljudsko carstvo na zemlji bez Boga. 1965. godine Srpska pravoslavna crkva postaje član Svetskog saveza crkava, mimo odluke Svetog arhijerejskog sabora, a sve u nadi da će ostatku sveta svedočiti sveto pravoslavlje. Ali kazano je u Svetom pismu, s prepodobnim prepodoban ćeš biti, a sa razvraćenim i sam ćeš se razvratiti. Saglasno drevnoj vizantijskoj tradiciji, 3 godine posle smrti monaha sa Svete Gore, njih iskopavaju i njihove kosti umivaju, a zatim prenose u zajedničku kosturnicu. Ovo je kosturnica ruskog Pantelemonovog manastira. Zemlja Svete Gore Atos posjeduje neverovatno svojstvo da svedoči o pravednosti života monaha. Smatra se da lobanja koja je žute, voštane boje, svedoči o njegovoj pravednosti. Ali dešavali su se u istoriji i drugačiji slučajevi, kada se ostaci monaha uopšte ne razlažu. To je bolan znak za bratiju. Nekoliko vekova ranije, monasi Velike Lavre odslužili su zajedničku misu sa katolicima. Posle njihove smrti, kada ih je bratija iskopala, zatekla je pocrnela neraspadnuta tela, sa izrastim noktima i kosom razbarušenom. Oni se do dana današnjeg čuvaju nedaleko od Velike Lavre. I ovdje oni ležali do 19. vijeka otkriti u najedanje svim pravoslavnim, što nada djelati, a što ne nada. I, konečno, to nedopustimo. I zdjeć slučilo takve sabitje, što kakoj polovnik, kada uvidio tak razroz, što от инфаркта скончался, и после этого их закрыли, где-то на вигле закрыли в пещере. В 1968. Godine основан je Римокатолический институт за православную церковь, и до сада je прошло preko 400 теолога кроз ову установу. Između остальных и митрополит Crnogorsko-Primorske Амфилохије, епископ Славонский Лукијан, i još preko 300 episkopa širom pravoslavlja. A 1972. godine na čelo Carigradske patrijaršije dolazi patrijarh Dimitrije. On je otišao dalje u svom poltronskom odnosu prema jereticima i masonskim krugovima. Za njega je rimski papa prvi među jednakima u crkvi Hristovoj, a za muslimane i ostale nehrišćane kaže: jedan veliki Bog, čija smo mi deca, želi da se svi spasemo i da budemo braća. Zaista, teško je razumeti kako mogu biti deca Božija oni koji ne prihvataju Sina jedinorodnog i kako je bratstvo moguće između laži i istine. A sveti vladika Nikolaj Velimirović kaže: Bog je tvorac svih ljudi, ali Bog je otac samo onih ljudi koji veruju u Sina Božijeg. Svi su ljudi stvorenja Božija i potencijalni sinovi Božiji. Ova razlika između hrišćana i nehrišćana
između rođenih i stvorenih mora se isticati naročito danas u vreme vulgarne propagande. 1976. godine na ekumenističkom skupu u Zagrebu jeromonasi Srpske pravoslavne crkve Amfilohije Radović, Irine Bulović i Atanasije Jevtić iza leđa svog navodno duhovnog oca Ave Justina Popovića učestvuju u sastavljanju ekumenističke deklaracije. Pelcer jeresi zvane ekumenizam prenosi se tako preko rimskih i grčkih đaka i u našu Srpsku pravoslavnu crkvu. A 1978. godine na Vatikanskom nebu zasijala je jedna nova zvezda, dugo očekivani papa Jovan Pavle II., prvi Sloven koji je seo na rimski presto. Nakon izbora Jovana Pavla II., međunarodna štampa se utrkivala u superlativima. Otpočeo je da buja kult ličnosti, kult koji se graničio sa papalatrijom. Posle pada komunizma, Vatikan je izmenio taktiku svog pohoda na istok, tako da ne nastupa više sa otvorenim prozelitizmom u pravoslavnim zemljama. Teza dva plućna krila, ali po duhovnom vlašću rimskog pape, lansirana je dolaskom Poljaka Vojtile. Još početkom 20. veka, papa Pije X. je dozvolio prijem pravoslavnih sveštenika u katoličku veru, s tim da oni ostaju u svojim pravoslavnim crkvama i pod jurisdikcijom pravoslavnih episkopa. Tako su nastali i tajni episkopi i duhovnici u okviru pravoslavne crkve. Oni ne prelaze otvoreno u katoličanstvo ili uniju, ali skrivaju se pod plaštom sestrinske crkve, praktično katoliče pravoslavnu veru. Treba naglasiti da pojam tajni katolik ne podrazumeva formalni razlaz sa pravoslavnom crkvom. Tajni prelazak u katoličku veru znači skriveni prijem duhovnog lica u postojećem činu u krilo takozvane vaseljenske crkve, to jest evharistijsko opštenje i jerarhijsku vezu sa rimskim episkopima. Pri tome, produžava se služenje u pravoslavnoj crkvi, u ranijem činu i dužnosti, sve u cilju postepenog širenja među parohijanima kao i sveštenstvom simpatija prema rimskoj veri i katoličkom učenju. Rade veoma oprezno, a često i neprimetno, i s naročitom pažnjom usredsređuju se na bogoslovska pitanja. Na liturgiji ne moraju da govore filokve i ne spominju papu. Karakterna osobina kriptokatolicizma javlja se praksa pričešćivanja i u katoličkoj i u pravoslavnoj crkvi. Jedan od njih je bio i mitropolit leningradski Nikodim Rotov, koji je služio na unijatskim antiminusima. On je pozvao katoličkog misionara jezuitu Miguela Aransa da predaje pravoslavnim bogoslovima na Leningradskoj duhovnoj akademiji. A sam jezuita Miguel Arans je služio pravoslavnu liturgiju po blagoslovu mitropolita Nikodima u crkvi Leningradske duhovne akademije. Njemu je tada prisluživao đakon Kiril Gundžajev, današnji mitropolit Smolenski, glavni protagonista ekumenizma u Ruskoj crkvi. A svoj zemaljski put mitropolit Nikodim Rotov je završio iznenada septembra 1979. godine u Vatikanu, prilikom prijema kod novog pape Jovana Pavla II., što najbolje govori čemu je stremila duša ovog pravoslavnog mitropolita ekumeniste. Papa Vojtila bio je član moćne tajne organizacije Opus Dei, a na njegov izbor presudan uticaj imala je američka CIA. Njegovim izborom Rimska crkva je sklopila savez sa nemačkim i američkim masonima. To je kvalitetna promjena po kojoj je katolička crkva do kraja amerikanizovana. Masoni su joj inspirisali istorijski cilj stvaranja svetske religije koja se polako uzdiže sa ekumenističkog skupa u Asiziju pod vojstvom pape Vojtile. Na njemu su bili pozvani predstavnici svih verskih zajednica i crkava, hrišćanskih, muslimana, budista, jevreja, do afričkih i indijanskih vračeva. Ovdje je važno napomenuti
da je u Asiziju 1986. godine stvoren Svjetski savez religije po obrascu Organizacije Ujedinjenih nacija, koji će obraćati svoju moralnu snagu na pitanja svjetskog mira. Uistinu, bio je to veliki pad pravoslavnih ekumenista, koji su sebe stavili na nivo svih hrišćanskih jeresi, kao i drugih religija projavljenih od ljudi, među kojima ima i satanističkih sekti. Znaju iz ust očevidca, ja bih tam особенно хотел сказать, как бы, поскольку одно дело читаешь, видишь фильмы, а другое дело мнение человека, который участвовал в экономическом общении, правда, по неволе. Будучи простым семинаристом, ну, он певчий был хороший, он возглавил хор этих семинаристов, он был вынужден ездить с митрополитом Кириллом и с нашим патриархом загранпоездки на экуменические собрания. И я задал вопрос: скажи, пожалуйста, что там происходило? Ну, говорит, внешне как бы шла молитва совместная. Вот это запрещено святыми отцами. А что было потом уже за закрытыми дверями, я боюсь даже сказать. Это одно. Говорю, а что еще ты мог бы сказать по поводу вот этих экономической молитвы? И тут вот я передам его слова. Он, конечно, потом оговорился, но он сказал так. После этих экуменических общений было состояние даже худшее, чем человек совершил прелюбодеяние. Я его поправил, и он поправился. Говорит, конечно, я не совершал этого греха прелюбодеяния, но мне кажется, что это еще больше страшный грех, чем прелюбодеяние, потому что душа моя чувствовала изверженность из лона церковного. То есть это вот состояние отверженности и выброшенности вон. Это вот ужасное состояние, страшное. Мы, конечно, были люди подневольные. Я ему сказал, а ты разве не мог отказаться? Он говорит, ну, пожал плечами, сказал, ну, как бы я не мог. Мне пришлось потом исповедоваться, каяться в этом у своего духовника. Но, видите, факт остается фактом. Он участвовал. Августа 1983. Godine Sveti sinod Ruske pravoslavne zagranične crkve na čelu sa svetim Filaretom ispovednikom izriče: svima onima koji napadaju crkvu Hristovu, učeći da je crkva Hristova podeljena na odeljke koji se razlikuju u doktrini i načinu života, ili da crkva ne postoji vidljivo, nego će biti oformljena u budućnosti, kada se svi odeljci ili sekte ili denominacije i čak religije ujedine u jedno telo i koji ne razlikuju sveštenstvo i svete tajne crkve od onih kod jeretika, nego uče da su krštenje i evharistija kod jeretika podobni za spasenje. Onima koji drže zajednicu sa gore pomenutim jereticima ili koji zagovaraju, šire ili brane njihovu novu jeres ekumenizma, uz podtekst bratske ljubavi ili navodnog ujedinjenja podijeljenog hrišćanstva, anatema. Posle dve godine umire sveti Filaret ispovednik, patrijarh Ruske pravoslavne zagranične crkve, i njegove svete mošti toče miro. 1989. godine patrijarh Aleksandrijski Partenije izjavljuje da je Muhammed prorok Božiji, apostol Božiji koji je radio za kraljevstvo Božije. Te godine Jerusalimska pravoslavna crkva je istupila iz Svjetskog saveza crkava. Evo dokumenta koji je potpisao blaženo počivši patrijarh Jerusalimski Diodor I, koji bez obzira na sve izazove savremenosti nije izdao pravoslavlje, nego ostao postojan u istini, sačuvao je svoju pastvu i otišao Gospodu čiste savesti. Ovom koraku nas je postaklo pre svega nesporno ubeđenje čitave naše pravoslavne crkve o tome da ona posjeduje punoću istine. Javlja se jedinom svetom sabornom i apostolskom crkvom.
i sigurnim čuvarom božanskih dogmata naše neporočne vere i našeg svetog predanja, čija je glava sam Gospod Isus Hristos. I zato naša pravoslavna crkva, budući da je uverena u pravilnost svoga puta i svoje spasiteljne apostolske misije na zemlji, nema potrebu za vođenjem bogoslovskih konferencija sa nepravoslavnim, jer one mogu i same da izuče našu pravoslavnu veru i ukoliko to požele da i žive u njoj. ...1993. godina, Balamand, Vaseljenski, Aleksandrijski, Antiohijski i Moskovski patrijarh, saglašavaju se sa katolicima da dele jednu veru, jedno sveštenstvo, jedno krštenje i da su oni sestre crkve, dva dela istog tela i da treba da tragaju za savršenim i potpunim jedinstvom. Sabor Srpske pravoslavne crkve donosi 1997. godine odluku da Srpska pravoslavna crkva istupi iz Svjetskog saveza crkava. Odmah posle toga, sinod kao izvršni organ Svetog arhijerejskog sabora koji treba da sprovede odluku, na predlog episkopa Irineja Bulovića, Atanasija Jevcija i Amfilohija Radovića, poništava odluku Svetog arhijerejskog sabora. Od tada imamo paradoksalnu situaciju da sinod upravlja crkvom umjesto Sveti arhijerejski sabor. Dijalog pravoslavnih sa rimokatolicima u tom obliku kako se do sada odvijao pokazuje nam da sve ide ka objedinjenju unijatskog tipa i po planu koji je odlično razrađen u Vatikanu, a to je linija rimocentričnog ekumenizma koja je opredeljena na drugom Vatikanskom saboru. A kao rezultat toga je i žalostan dokument iz Ravene, oktobra 2007. godine, u kome se pravoslavni jerarsi saglašavaju da je rimski papa prvi među patrijarsima, a Rim prvo sedište crkve. Если о Равене говорить, о том, что там произошло, на все православно и общекатолической встрече, то там был признан римский папа, римский престол первым по чести Церкви Христовой. И без нас приняли это вот такое вот решение, такой документ написали, в том числе представители, как известно, сербской церкви. И хотя мы сейчас говорим, что это решение не имеет всеправославного характера, поскольку не было крупнейшей церкви православной мира, русской, но тем не менее, вот похоже, что будет такая же метаморфоза, как с анафемой, снятой в 65-м году. Также будет признано это решение, так сказать, как общеправославное. А там уже рукой подать до решения о признании пап главами церкви. Не только первым по чести, но и по власти. И как сами католики проговариваются, что они переформулируют эти вот положения о примате римских пап таким образом, что изменятся формулировки, слова, а суть останется незыблемой. И это будет более удобоприемлемо для православных, якобы что-то изменилось, какие-то шаги навстречу, а это только изменения в словах, терминах, а суть останется прежней. Danas pojedini pravoslavni episkopi govore da imamo jednu veru, jedno predanje i da pod određenim uslovima i mi možemo priznati papski primat. Treba naglasiti da pravoslavna crkva nije nikada priznavala da je nakon raskola kod pravoslavnih i rimokatolika ostala jedna vera, jedno predanje. O tome svedoče mnogi sveti oci. Sveti Marko Efeski. Jasno je da su Latini jeretici, jer su se potpuno odvojili, pri čemu je njihovo učenje o Svetome Duhu hula na njega i najveća od svih opasnosti, i mi ih odbacujemo kao jeretike. Ovo se, što se tiče crkve, nikada ne može razrešiti putem kompromisa. Latini nisu samo raskolnici, nego su jeretici. Naša je crkva dugo ćutila o tome, ponajviše zbog toga što su njihovi narodi znatno veći i jači od naših. Sveti Gligorije Palama, sve dok budete govorili da Duh Sveti ishodi od Sina,
mi vas nećemo prihvatiti niti opštiti sa vama. Sveti Pajsije Veličkovski piše o latinstvu da se ono odvojilo od crkve i palo u bezdan jeresi i zabluda i leži u njima bez ikakve nadje da će se podići. Latini nisu hrišćani. Zaveštanje Svetog Save. Stoga vas, braćo i čada, ovo prvo molim, da položiši svu svoju nadu na Boga, držimo se pre svega prave vere njegove. A mi, satvoriši volju njegovu, dobit ćemo od njega spasenje u ovom veku i u budućem, ako verno sačuvamo zapovesti njegove, koje nam je sam Gospod zapovedio da držimo i obećao nam za to nebesku nagradu rekavši. Zaista, zaista vam kažem, ko održi reč moju, neće vidjeti smrti vavek. I zašto se danas, u 21. veku hrišćanske ere, ne samo vernim hrišćanima, već i pastirima, među kojima neki zauzimaju visoke položaje, čini da su ove pouke izgubile svoju silu i značaj? Strašno je reći, ali nije li to zato što su oni sami u duši postali odstupnici od pravoslavne hrišćanske vere? Zato što istina Hristova, čista i nepovređena, nije više draga njihovom srcu. Zato što se oni u svojim životima više ne rukovode tom svetom istinom. Zato što oni vode mračnu politiku diktiranu od nekoga spolja i što ta politika ima za konačan cilj zatiranje istinskog hrišćanstva na zemlji kako bi ga zamijenili laže hrišćanstvo. A Svetski savez crkava je vremenom širio svoju djelatnost i danas je ekumenizam pokret koji obuhvata ne samo hrišćanske religije, nego i sve religije sveta, uključujući i razne okultističke pokrete. Zvuci bubnjeva pre podsjećaju na rat nego na mir. Mnogo je paganskih kultova i idola u djelatnosti ekumenista i svaka od ovih sekti unosi otvoreni satanski karakter. U Svetskom savezu crkava učestvuje preko 300 religija i niko se od njih nije odrekao svoje zablude, a njihovo mehaničko jedinstvo jeste obrazac nove svetske religije New Age-a, sa kojom će se upredati iz jednog svetskog centra i koji će iznedriti Antihrista. Svaki kult unosi u Antihristovu kulturu nešto svoje. Sjetimo se proročkih reči o mističko-magijskoj strani upravljanja Antihrista, gdje će izgradnja novog svetskog poretka biti samo sredstvom za disciplinovano sjedinjavanje volje i sile čitavog čovečanstva na dostizanje mističko-magijskih ciljeva. A taj cilj je rušenje Bogom ustanovljenog puta čovečanstva i podčinjavanje čovjeku svih materijalnih i duhovnih snaga u današnjem svijetu, pa čak i služenje anđela ljudima. Действительно, я таких сцен видел достаточно много. На ассамблеях, международных конференциях культовые буквально действия вводятся в христианские вот эти церемонии. Я не могу назвать их богослужениями. Это звуки барабана. Причем, вы знаете, барабан, он же действует очень захватывающе. И начинает тут петь то, что-то, так сказать, кажется христианское, это на самом деле чисто шаманское действие. Это язычество. Мы идем по какому-то пути, я бы сказал, деградации, пути возвращения языческому мистицизму. Это очень опасный путь. Цель, чистота души и сердца подменяется самой настоящей экзальтированностью, которая ничего не дает же человеку. Это беда. И эту экзальтацию друг называет действием Духа Святого. Лажни экуменисты спекулишу речима Господа Иисуса Христа о любови к ближнем. Али Господ је говорио о любови хришћана према личним непријатељима, а јеретици су непријатељи Божији,
i oni unose zabludu u duše pravoslavnih ljudi. Sveti Filaret Moskovski je govorio: ljubite lične neprijatelje, borite se protiv neprijatelja otadžbine, a gnušajte se neprijatelja Božijih. Ona je larda ljubav, ona je tu na ustama i dotle je stigla, zato što je srce daleko od suštine. Mi se volimo, to je važno. A uzroci koji su prethodili duboki, teški, nekakvom razdoru, ostaju i dalje zataškani nekom pritvornom, lažnom ljubavom. Protiv toga treba se boriti. Ljubav jedino može da vredi ako za podlogu ima, za osnovu, istinu, a neka bude ona potka, da dobijemo celinu. I dok ne naviknemo da govorimo jasno, iskreno, jedan drugome, ozdravljenja nema po ovom narodu. Sveto apostolsko pravilo glasi: если кто помолится с отлученными от церковного общения, хотя бы в доме, да будет отлучен. Увы, для лжеэкуменистов, похоже, и апостолы уже не авторитет. Святые апостолы су били носиоци истине по читавом свету, а данас је парадоксално da ekumenisti ne dozvoljavaju krštenje neznabožaca i jeretika, kao i bilo koji vid misionarenja i svjedočenja istine. Deklarirujeca kasa prazeritizma, što pokoli skoro mi se brati i stremim se k jedinjenju, to ne može nam, значит, обращать друг друга свою веру. Вот об этом прямо говорилось в ряде документов экуменических. Вот, и конечно же, это тоже неприемлемо с точки зрения строгого святоотеческого православия, что это ложная любовь усыплять заблуждающегося еретика в его заблуждении под предлогом того, что мы все братья, нужно любить друг друга. Как раз истинная любовь заключается в том, чтобы говорить полноту, возвещать полноту истины. А эта полнота включает в себе понятие единой церкви. Kako da proživimo ovaj život, a da nam zemaljsko ne zakloni nebesko carstvo? U čemu je smisao našega života? Zemaljski naš život je samo početak pripreme za večni, beskonačni život. Bog nam je dao razum, slobodnu volju i besmrtnu dušu, da bismo postali bolji i naslijedili blaženi život sa Bogom. I kada se naš život približi svome kraju, svakog od nas čeka neizbježna realnost. Carstvo Božije ili pakao. O tome šta čeka dušu čovjeka posle zemaljskog puta pisali su mnogi sveti oci. Postoje i druga svjedočanstva, svjedočanstva običnih ljudi. U drevnom ruskom gradu Vologi živi lekar-psiholog Olga Ržanov. Ona je nekoliko puta bila u stanju kliničke smrti. I pogledajmo šta je ona vidjela kada se njena duša rastajala od tela. A byli li v raju jeretiki ili sektanti? Ja ne vidjela v raju ni jednog spasšeg se sektanta, vopšte ni jednog. I v сущности ja конечно, спрашивала ангелов там о некоторых вещах. Я спросила, в раю только православные, и был ответ «да». Я видела вот какую вещь, когда вот мы летели над землей, что со стороны Ватикана ядовитый густой дым, который сам своим воздухом поражает. Но я думаю, что это вот речь идет не о воздухе, а о том, что он духом своим разлагает душу тех, кто принимает эту веру и закрывает им путь к спасению. У меня создалось впечатление, что вся вот эта католическая церковь поддерживает только деньги. Где выгодно? Выгодно защищать мир от террористов? Будут. Выгодно кормить террористов? Будут. Выгодно строить католические храмы? Будут. Если, скажем, вдруг бы произошло такое странное
превращение, что православные храмы давали бы им деньги, но вдруг бы такое случилось, они бы сказали, не в Россию, пусть храмы православные стоят, и у нас в Ватикане постройте здесь и здесь, а здесь еще побольше, потому как деньги пошли. В отношении католиков было сказано, один из самых существенных грехов – это грех богохульства. Они верят в безгрешность Папы. Безгрешным может быть только Господь. Все остальные варианты исключены. А в отношении Папы, может, было какое духовное откровение? Папа – человек, не имеющий ничего общего с духовностью, даже близко. Папа – это, ну, сравнимо с крупным промышленником, который пытается построить очередное предприятие на чужой земле, чтобы получать прибыль. Священники помешаны на золоте. То есть у них вот цель построить рай на земле, причем путеводителями должны быть сами. Omiljeni argument novog svjetskog poretka je sljedeći. Samo jedinstvena religija može obezbediti mir u čitavom svijetu. To je ideja pozajmljena iz masonskih loža. Danas se može već jasno vidjeti da je cilj vladara svijeta da kao pandan papi na zapadu stvore papu na istoku. U cilju da patrijarh Konstantinopolja prisvoji sve pomesne nacionalne pravoslavne crkve van granica nacionalnih država. U praksi to znači da bi sve crkve Srpske pravoslavne crkve van granica današnje države Srbije potpale pod vlast Carigradskog patrijarha Bartolomeja. Ignjatije Milić i Irine Buloj su u Šambeziju potpisali odluku da sva naša dijaspora pripadne Vaseljanskom patrijarhu. Ti potpisi su poništeni, ali njima ni dlaka s glave nije falila. Posle ustoličenja za beogradskog nadbiskupa, na pitanje novinara o perspektivama Srbije da jednog dana uđe u Evropsku uniju, nadbiskup beogradski Stanislav Hočevar pre nekoliko godina odgovara: Srbima mora biti jasno da u Evropu ne mogu sa Svetim Savom. Gospod je rekao učenicima svojim, po djelima ćete ih poznati. A plodovi religije ekumenizma, posle skoro jednog veka iskustva, su podele, raskoli, prazne crkve, otuđen narod od vere. Iščekivano ujedinjenje koje se pažljivo priprema već nekoliko decenija od strane Vatikana, neće biti prihvaćeno od većine pravoslavnih hrišćana. Ekumenisti koji su zahvatili vlast u crkvi, obračunavaju se sa jerarcima koji stoje na poziciji predanskog ispovedanja vere. Njih nasilno penzionišu, unose smutnju u eparhije, čak i lišavaju episkopskog čina, a u verni narod unose smutnju i zebnju. Istovremeno, u anglikanskoj crkvi, zvaničnoj crkvi Velike Britanije, obavlja se venčanje dva njihova sveštenika, što je nezamislivo svetogrđe. I sa takvima bi mi trebali da ispovedamo istu veru. Если экуменизм не будет осужден и не признан как ересь, что сделала в свое время зарубежная церковь, то гнев Божий пойдет не только на всю Россию народ, но и в первую очередь пойдет на саму церковь, потому что она хранительница уставов, законов церковных. Она должна говорить, куда народу идти, куда не идти. Столб утверждения истины церковь. И если она, церковь, в лице нашей иерархии, не исполняет то, что Богом и явилено, то суд Божий, конечно, не замедлит. Мы имеем полное право образовывать какие-то организации, конечно, частного характера, да, организации, и писать свои воззвания, высказывать свое мнение и отсылать в патриархию, чтобы голос все-таки раздавался. Когда ведь нет даже такого противостояния, то гнев Божий может на нас излиться в любой момент. По крайней мере, мы будем оправданы перед своей собственной совестью и перед Богом. Если даже ничего не сможем сделать, то, по крайней мере, вот это на личном уровне сделаем. Как Нектарий Оптинский, по-моему, или Анатолий Оптинский говорил, что крыло мухи даже имеет вес на весах Божьего правосудия. А это, простите, стояние в истине приравнивается к мученичеству. Danas Rimska crkva ima mnogo više simpatizera u svim pomjesnim pravoslavnim crkvama.
što se najbolje može vidjeti po novom bogoslovlju, koje izlazi iz usta svršenih bogoslova, kojima ne tako retko drže predavanja katolički teolozi. U toj praksi prednjači, nažalost, naš Beogradski bogoslovski fakultet. Ako neko predaje dogmatiku, onda ta dogmatika treba da bude pravoslavna. Pitanje je, znači, za sabor Srpske pravoslavne crkve, zašto je uklonjena dogmatika pravoslavna koju nam je predavao otac Justin Popović? Zašto su njegove knjige sklonjene? Ne može više se učiti dogmatika iz njih. Zašto se sada ova predaje? Sa kojim ciljem? I kakva je, da li je ta dogmatika pravoslavna? Da li je možda, da nije možda jeretička? Znači da sabor donese odluku o tome. Poslušajmo sada citat iz uvodnog predavanja iz dogmatike koje je održano na Teološkom fakultetu 23. 10. 2007. godine od strane episkopa Braničevskog Ignjatija Midića. Ispunjavanje zapovijesti Božijih nije cilj hrišćanstva. Ono ne može riješiti probleme, nego nas samo još više zaglibljuje u njih i stvara oko nas vrzino kolo. To je pogrešna vera prošlih vekova, koja je bacila hrišćanstvo na margine civilizacije i istorije, i zbog koje je hrišćanstvo izgubilo važnu ulogu u društvu. Ne treba usmjeravati veru ka takvoj prošlosti, u kojoj se pominju greh, stradanje, krst, iskupljenje, oproštaj, moralna čistota, ispunjavanje zapovijesti Božijih, nego ka budućnosti, eshatonu, u kojoj će se pominjati samo blagodarnost, evharistija. I u pravoslavnoj crkvi ima episkopa čija je vera okrenuta ka prošlosti, negativna dimenzija. Ali srećom ima i oni koji su okrenuti ka budućnosti, a to je pozitivna dimenzija. Studenti teološkog fakulteta trebalo bi da budu na strani pozitivne eskatološke dimenzije. Da bi se što bolje pripremili za taj zadatak, ne treba ponavljati ono što je rekla crkva, to jest što su rekli Gospod Isus Hristos i Sveti Oci, nego treba čitati tumačenja u savremenoj teološkoj literaturi, naročito u knjigama mitropolita Zizulasa. Kud to vodi, jasno nam je. Ali zašto? Zašto žrtvovanje istine radi opštih kretanja u svetu i težnje za tom globalizacijom? Bog je dao ovaj svijet da bude šarolik. To je po promislu Božja. Pravoslavni hrišćani žive danas u jednoj od najkritičnijih epoha u istoriji crkve Hristove. Neprijatelj čovjekovog spasenja, đavo, napada često i sa svih strana, trudeći se da na svaki način skrene verne sa puta spasenja koji im pokazuje crkva, da počini sebi čak i samu crkvu Hristovu, te da istinsko telo Hristovo pretvori u ekumenističku organizaciju koja priprema dolazak njegovog ličnog izabranika, Antihrista, velikog svjetskog vladara posljednjih dana. Naše vrijeme sve više podsjeća na vrijeme svetog Marka Efeskog, 15. vijek, kada je, kako se činilo, crkvu već gotovo bila progutala bezbožna unija sa Latinima. Međutim, naše vrijeme je čak i gore i opasnije od onoga, jer tada je unija bila nametnuta spolja, silom, a sada je pravoslavni narod unaprijed dobro pripremljen za prihvatanje ekumenističkog stapanja svih crkava i religija. Kroz decenijsku nezainteresovanost, ravnodušnost, posvetovnjačenje, povlađivanje slabostima i pogubnu laž, da nas zapravo ništa ne odvaja od svih onih koji sebe nazivaju hrišćanima. Svet se strahovito menja. Menja se na gore i o tome govore mnogi duhovni ljudi. Ono što se pre 10-15 godina činilo nezamislivim, danas je realnost. U našoj Srpskoj pravoslavnoj crkvi postoji dovoljan broj ljudi koji ne podnosi konzervatizam i činjenicu da je Srpska pravoslavna crkva nacionalna crkva. Ovi ljudi, ne mnogobrojni, ali čvrsto neformalno povezani, imaju odlične veze na zapadu, kako u crkvenim, tako i državnim krugovima. Uporno pripremaju liberalnu revoluciju i slom naše crkve.
Ali šta ovdje zbunjuje sve dobronamerne ljude? Činjenica da ni reforme drugog Vatikanskog koncila, ni reforme u američkoj autokefalnoj pravoslavnoj crkvi, u duhu oca Aleksandra Šmemana, nisu privukle ljude u crkvu, nego su ih naprotiv odvratili od nje. Možda naši modernisti ne znaju o tome. Znaju. I svejedno postupaju tako kao zli vinogradari iz evanđelske priče. Ubićemo sina njegovog i zavladaćemo nasljedstvom. Za njih je nužno da se odreknu uskoro crkvenog predanja, da bi mogli da se oslobode svih Hristovih zapovesti i da postanu slobodni gospodari života na zemlji. I tu naravno najviše nastavlja taj mladi svijet. Zašto? Prvo što on već zadnjih 50 godina ima to kod nas generacije koje su vaspitavane u tom smihu protiv Nikolaja Velimirovića, Justina Popovića, protiv našeg patrijarha Srpske pravoslavne crkve itd. Znači, već imate tu vrstu profesora koje predaje. Ako dodate ove koji su vaspitani u ovom duhu, onda nije čudo što imate uspavani narod koji kaže neka samo da preživi, da mi dijete završi školu, pa šta bude. E sad po tim šta bude? Dešava se upravo ovo. Dešava se ta duhovna zaslijepljenost koju oni ne prepoznaju ono što im pripada. Prepodobni Ava Justin Ćelijski je govorio: ja sam dužan da zaštitim moj put kojim idem. Tačnije, ne moj put, već put Hristov. On je tim putem išao, on ga je utvrdio. To je prvi jedinstveni put iz smrtljivog bezdana ka visini blaženstva neba. Prvi i jedini, drugoga nema. I ne boj se, stado malo, ja sam sa vama do svršetka sveta, amin. Gospod nam šalje reči utehe. Gospod sa nebesa, sa vojskom svojom, pobjedit će neprijatelje naše i ubit će Antihrista duhom usta svojih. Zato ne bojte se onih koji ubijaju telo, već se bojte onih koji dušu ubijaju. Dragi arhipastiri i pastiri, oci, braćo i sestre, na nas se posebno odnose reči Gospoda našeg Isusa Hrista. Budi mi veran do smrti i daću tebi život večni. Amin.